Ja sam se i peglane kobasice svaku godinu kupovalo ovdeva kod menu selo u Rasnicu od jednog komšiju, a monovu ja godinu ne prail. Nego mi unuka treće kaže da ja mogu peglanu kobasicu da uznem i od internet. Reče ku neke potrebe i kako da napravim, pa i da probam. Gle bre, stvarno moglo, snajdo se, gotovo. E, a sada ju probam.